I ona je dosta spremnija od mene, brža, eksplozivnija, a ja nisam tako i onda sam se koristila drugim stvarima. Znaš, ja bi to ne bi rekla varanje, više snalaženje. Dragi gledaoci, pozdrav i još jedan podcast na YouTube kanalu Alesto. Naravno, pre svega zahvalnost Merkur X tipu, koji je i najzaslužniji što ovaj program ili ovaj video materijal ide, i naravno Gigatronu, koji je pokrovitelj i koji pomaže ovom podcastu. I snimamo ponovo, kao i obično, u ovom studiju u tržnom centru Rajićeva. Gost ovog puta Ana Dabović, košarkašica. I mogu tako i da kažem da je i moja prijateljica, a sprijateljili smo se radeći, je li tako? Tako je. I to posle prvog intervjua. A prvi intervju... Pa ima skoro 10 godina. Ima. Da, baš mi je drago da smo postali mnogo dobri prijatelji. Da, jesmo. To je bilo, snimali smo Nacionalna klasa, je li tako? U autu smo snimali onaj intervju. Tako je, tako je. Posle evropskog... prvenstva, šta je bilo? To je bilo posle, u stvari ovako, godinu dana posle evropskog, našeg prvog, a iste godine pre svetskog prvenstva. Tako. I kakvi su ti bili utisci? Da li je bilo teških pitanja tada? Jeste, imam tremu sada. Stvarno imam tremu. Nemoj da pričam. Da, a htjela sam da kažem, da, sad sam se setila. Ja sam nosila u tvojoj emisiji farmerke koje su mi potpisali svi košarkaši. Oni su na tom svetskom prvenstvu osvojili srebro. I tada sam ja gostovala kod tebe, a pre mog svetskog prvenstva. Da. I evo sad gostujem opet, vidiš, pre svetskog. Da. A što ste radili na tom svetskom koje je sledilo? Nadam se da nećemo ponoviti taj uspeh. A igrali smo četvrt finala. A, dobro. Mislim, hoću reći, da, nadam se razumem. Da ćemo korak dalje, ali dobro, nije ni to loše. Da. Kaži mi, šta se dešava? Kako si? Šta radiš? Šta ima novo? Da. Pa evo, prvo kad si mi to postavio pitanje, pomislila sam na svadbu. Dobro. Svadba sam u tome. Će biti... Ako ja dobro računam, svadba će biti juče u odnosu na dan kada se emituje, znaš? Jel tako? Da. E pa to je još bolje. Da. To mi se dopada. Da. Ali eto, svadba je u mojoj glavi ovih dana konstantno, ali dobila sam poziv reprezentacije i drago mi da ću biti deo ovih priprema sada, mini priprema od nedelju dana. Baš kad završim ovaj intervju, idem da se sastanem sa ekipom. Imamo i čak prvi trening danas. Odmah, Marina odmah kreće u akciju i eto, svetsko prvenstvo nam je krajem septembra, tako da već počinjemo sada da se spremamo. Ajde malo se vratim samo na svadbu. Dobro. Kaži mi, jedan značajan događaj u privatnom životu. Tako je. Neću ti ja sad pitati neke detalje, nemoj da strahuješ u vezi sa tim, ne znam. Nego mi reci šta je najveći problem, da li sastaviti spisak zvanica, ko će biti, ne znam, kako si se spremila za to, je li ti naporno da razmišljaš i o sportu i o tim stvarima? Da, pa ja pošto sam sve organizovala iz Francuske, imala sam pomoć ljudi i mislim da, kao i sve u životu, bez pomoći prijatelja i ljudi koji su stručni za neki posao, ne možete ništa uraditi. Ja sam unajmila čak i organizatorku Jelenu, ona je ovde u Srbiji, tako sam i našla preko interneta i ona mi je mnogo pomogla. U Herceg Novom mi je pomogla Jelina mama, mnogo moja mama, moje drugarice, svi se bave mojom svadbom. Jednostavno zadužila sam mnoge za pomoć oko raznih stvari i to mi je nekako, ili ja zadužen za neke stvari, ja za određene, ali mislim da samo zato što sam prepustila ljudima u kojima verujem da rade svoj posao, ja sam sada bez ikakvog stresa i nadam se da će tako i ostati. Iliju si upoznala u Francuskoj, ako se ne varam. Tako je. Ilija je sportista isto, vaterpolista. I da li misliš da to prija u nekom odnosu kada su dvoje ljudi koji se bave istom profesijom? Jo, kako formalno pitanje. Ne, meni se dopada pitanje, nego dok me ti pitaš ja razmišljam kako nisam... Inače, možda sam jedan intervju dala
o našoj vezi, malo mi je ono čudno da pričam i o svadbi i o našoj vezi i to, jer uglavnom pričam o košarci i dajem intervju posle prvenstava, ali sa tobom se opustim pa kažem i gluposti, nadam se da ovoga puta neću. ali Iliju sam upoznala, svi kažu da je sudbina, stvarno. Upoznala sam ga u Montpellieru, iz Herceg Novog je kao ja, tačnije iz Đenovića. I ima i vaterpolo dobar tim u Montpellieru i košarkaški, gde možemo da živimo zajedno. Već 2 godine živimo, odmah smo počeli. Ja sam se vratila zbog njega tamo da igram, da bi eto, videli kuda to vodi i drago mi je da vodi ka braku. A pitao si me da li pomaže to što je sportista, mnogo. Na početku, pa sigurno neki prvi pola godine, ja to volim da kažem, mama mi je stalno govorila, kaže, pa na sportista. Jer kad god ja pohvalim Ili, ona kaže, pa da, sportista, to znači da razume i stvarno jeste. Kao i sada razume, evo, pripremam se za svadbu, ja sam ovdje na pripremama. Mislim da me ne razume, verovatno bi bilo problema. Da li ste se vi znali pre toga ili ne? Ne. Baš smo se slučajno upoznali. Eto, novinar jedan u Montpellieru je rekao da postoji momak koji igra vaterpolo iz Herceg Novog i eto, tako smo nekako došli, stupili u kontakt. Ja išla na njegove utakmice, on dolazio na moje i malo po malo i brak. Malo po malo i brak, kako to zvuči jednostavno. Da. A da li ti vičeš na njegovim utakmicama? Da li ga kritikuješ? Da li kritikuje on tebe? Da li on je glasan na tvojim mečima? Pa ovo, on me naučio mnogo čemu, moram da priznam, jer da mi je neko rekao da ću ja mirno gledati i da ću bez obzira kako mišljenje imala ja biti podrška, ne bi verovala, jer ja uvijek želim da se dobro igra, da se pobedi, da bude se bolji i to me mnogo i opterećivalo u životu. Donelo mi je dosta toga, ali me dosta je opterećivalo, možda uskratilo mi je mnoga zadovoljstva i on me naučio da jednostavno utakmica, danas si dobar, sutra igraš lošije i to treba prihvatiti, nastaviti dalje i tako ja gledam njega. I meni je drago pre svega da on mene tako gleda i to mi se najviše dopalo kod njega, tako sam ja njemu to uzvratila. A sad ti pomenula to da si uvek htela ono da pobediš, da je to pritisak, ali reci mi to što si sad rekla, nešto ti je donelo dobro, nešto loše. Ok, pretpostavljam da je pritisak i neraspoloženje posle utakmica bilo to što je loše, je li tako? Kada misliš, jao, nisam dobro odigrala, možda sam trebala ovo da uradim u ovoj situaciji, onoj. Ali reci mi šta ti je donelo dobro? Donelo mi je dobro zato što me teralo da napredujem. Jednostavno, gledala sam svoje utakmice i bila posvećena mnogo i bila posvećena samo tome i to me teralo da se sutra vratim i radim na svemu onome na čemu nisam zadovoljna. I to je tako bilo i u životu i u košarci. I sada se trudim da nađem ipak taj balans koji može negdje da mi pomogne i za porodičan život, a i za karijeru. Koji je najteži trenutak u karijeri? Zar ih ima toliko? Nema, ali ne znam da li da izgovorim. Ma da, ostavi ti gledaoci i nas da strepimo, da razmišljamo. Pa ovako, ajde. Biću, pa dobro, verovatno. Ajde, i mnogi sada i ljudi često me isreću pa kažu za utakmicu polufinala protiv Španije gdje sam igrala slomljene ruke i napravila faul koji je bio i peta lična greška i nisam mogla da budem sa ekipom i da pomognem da se uđe u finale jer verujem da sam bila na terenu da bi igrala, da bi pobedili, ali bilo mi je teško da kažem da li je to najteži trenutak, zato što mislim da je to pre svega pre toga bila pogrešna odluka da igram sa slomljenom rukom i pod anestezijom gdje ne osjećam celu ruku. I to je taj neki pritisak i nešto što ja mislim da uvijek i mogu više i da treba više i očekujemo sebe previše. A da li drugi očekuju tebe previše? Pa mislim da, evo opet pauza. Da. Ne, ovo da pričam interviju. Generalno, ne pričam ni o kome pojedinačno, nego da li ti, ajde da preformulišem, da li ti stavljaš na sebe prevelik pritisak ili drugi stavljaju veći pritisak na tebe?
Pričamo u javnosti, trenerima, saigračima, ne znam, prijateljima, porodici, kako god hoćeš to, novinarima. Ne. Da li veći ti pritisak stavljaš na sebe ili drugi? Pa mislim da ja stavljam najveći pritisak na sebe, ali mislim da i mnogi drugi očekuju mnogo od mene. Mislim, što mi i prija. Ali, opet kažem, taj balans je veoma bitan za život. Tako da mi je drago da sada pronalazim, ali definitivno mi prija i posebno mi je prijalo i ranije, jer to znači da da se očekuje od mene mnogo i što znači da mnogo i mnogo da pružim. Mm-hmm. I kao što bi moj trener u Americi rekao, kaže, ti si postavila standard i ljudi očekuju to što si ti postavila, ne očekuju oni nešto novo i drugačije. Tako da i sve ispod tog standarda oni nisu zadovoljni. Tako da to je to. Kada se desila ta utakmica i mislim da smo se videli posle toga, operaciju si imala, je li tako? I bio ti je imobilizovana, ti je bila ruka i tako dalje. Reci mi tu situaciju, šta prelomi, kako ti razmišljaš? Naprimer, imaš tešku povredu, zanima me ti detalji, ti momenti, imaš tešku povredu, nisi sigurna koliko će se to odraziti ni na budućnost tvoju i u karijeri i tako dalje. Igraš pod tom blokadom koja može da pogorša. Kako razmišlja sportista? Šta tu preteže? Šta je tu balans? Uspeh, da, karijera, ovaj trenutak, budućnost? Kako si razmišljala u tim momentu? Pa, sada kad gledam na to, mislim da nisam bila u kontaktu sa sobom i nisam jednostavno poštovala svoje telo koje govori da jednostavno ne može. I jurila sam, žurila sam i samo sam gledala u to da mi igramo finale pred punom dvoranom u Beogradu. Mislim, sad se naježim kad to izgovorim i jednostavno nisam želela da prihvatim sadašnji trenutak. Eto, to je i sad stvarno sam se naježila jer jednostavno ono, mnogo puta u životu jednostavno nisam htjela da prihvatim sadašnji trenutak i onda bežim i tako i nastaju velike, ja mislim, i greške, ali i lekcije. Da li bi sad, mislim da li bi, ali na osnovu tvog karaktera, ljudi teško beže od svog karaktera. Tako je. Da li misliš da bi u sličnoj situaciji slično postupila, bez obzira na to iskustvo? Pa evo, ja sad kao nešto pametujem, ali isto bih verovatno radila zato što da nisam igrala, a da smo izgubili, ja verovatno bi razmišljala nekoliko godina, evo kasnije. Možda bi mogli da igramo to finale ovako. Ovako, bar sam pokušala sve što je bilo do mene, ali mislim da u nekim trenucima, opet kažem, damo više nego što možemo i to ne može da izađe na dobro. Ne pomognem time ni sebi ni ekipi. Ali opet, možda bi uradila isto, da kažem, možda bih igrala sa slomljenom rukom, ali na drugačiji način. Više bih bila u kontaktu sa sobom i možda ne bih od sebe očekivala da igram isto kao sa dve zdrave ruke. A ja sam očekivala i nabila sebi pritisak i želja je bila ogromna da budem ista. Jednostavno, nismo isti. I si osjećala bol kada ti si polomila ruku i da li si osjećala bol kada si polomila? Evo, to su malo ružne scene, pošto ja sam istog trenutka osjetila da sam slomila ruku jer mi je ono, prst išao, ovdje je bilo. Mislim da je prst sami, to je, da kažem, lakša povreda. S obzirom da je u šaci bilo, onda je teže. I ja govorim Neci i Sonji i one to stalno Nevene ponavljaju. Jeste, Nevene Ivanović i Sonja Vasić. Ja, one meni to stalno ponavljaju, kako ja, da smo igrali protiv Švedske četvrtfinale i ja govorim, Neco Sole, prenesite loptu, slomljena mi je ruka, ne mogu. I one u šoku. I tako da to je ostalo, ajde, mislim, mi se smijemo na to, ali sad mi to nisu smešne, nisu to smešne stvari, zato što mislim da sam, opet kažem, nisam poštovala svoje telo, ali mislim da rad sa mojom psihoterapeutkinjom Danicom mi pomaže, pošto već više od 3 godine radim sa njom i onda se trudim da menjam neke stvari. Ja se nadam da sam promenila, ne da se nadam, nego ja vidim da jesam i srećnija sam. A da li misliš da je potreban neko takav sportistima ili možda ljudima uopšte u životu? Mislim da smo mi i dalje nekako sredina i društvo koje ne prihvata tu ideju tako lako i jednostavno, a znam opet da su mnogi sportisti to radili. Znam da je Milica Mandić
imala da. Ozbiljnu pomoć u tom smislu pred olimpijske igre i prve. Tako je. I mislim da su čak još neki sportisti, da su još neki sportisti koristili takvu vrstu, neću kažem pomoći, asistencije. Tako je. Pa Milica, Tijana, njima je psiholog sve vreme s njima na olimpijskim igrama, bar da ja znam na ove dve poslednje na kojima sam i ja bila, i ja smatram da je neophodan. Da? Da, za svaku osobu, a ja mislim posebno za sportiste. U smislu tog nekog načina života i fizičkog opterećenja kroz koje mi prolazimo, a posebno što mi u sve to ulazimo mnogo mladi i nezreli. Tako da ja verujem da što pre krene neko na psihoterapiju, mislim da može da mnogo pomogne. Kako izgleda to? O čemu pričate? Da li pričate o običnim stvarima ili pričate baš o direktnim problemima ili o situacijama? Naprimjer, šta će se desiti ako je odlučujući šut u posljednje dve sekunde, da. Ako si, ne znam, umoran, ako te nervira sudija, kako da eliminišeš stvari koje te uznemiruju. Kako to izgleda? Ovo je tek moje najintimnije nešto o čemu ja pričam. Ali ne, sa tomo mogu sve. Pa ćemo vidjeti sutra o čemu, šta ću misliti. E, ali slušaj, s obzirom da emisija izlazi posle svadbe, bit ćeš opušten. Rećeš, sad me udala sam se, sad me baš briga za sve šta sam pričala. Ovo što sam pričala je pre svadbe bilo. To si upravo, 19. E ovako, za Danicu, moju psihoterapeutkinju, mislim, volim da je pomenem, jer stvarno mislim da mi je, ja kažem, spasila život. Ona to ne voli da kaže, ja smatram da mi je spasila život, jer ja sam krenula, nije bilo uopšte u vezi sa karijerom, nego jednostavno želela sam da promenim stvari koje mi se nisu dopadale kod mene same. I tako sam i krenula, i počelo je od, da kažem, jedne vrste problema sa kojim sam ja došla, i mi smo tako analizirale jedno po jedno i shvatam otprilike, to mi je drago, sa njom shvatam bolje sebe i zašto sam onakva kakva jesam, i ono što sam i malo pre rekla, trebalo je da naučim da slušam i poštujem svoje telo i dušu i sve, i to mislim da radim, i ona mi je najviše u tome pomogla, i zato bih ne savjetovala, nego ja govorim svoje neko iskustvo i nadam se to da će nekome, možda da će nekoga to pokrenuti. A kaži mi, da li pričate o utakmicama? Mene zanima pre svega taj odnos prema sportu, zato što su ovo neke intimne stvari, mislim da bi to trebalo sačuvati. Mene interesuje o sportu, o utakmicama, o karijeri, da li pričate o tim detaljima? Pričamo, zato što jednostavno sve prolazimo zajedno, kroz sve prolazimo zajedno. Pričamo o karijeri, ali ne znaš sam ti ovako rekla te intimne stvari, zato što samim tim što se menjam van terena, ja sam i na terenu drugačija, jer to nije odvojeno. Način na koji ja igram, ja sam tako i van terena. I baš to što sam uradila na terenu, da sam gledala cilj i nisam slušala sebe, to radim i van. I jednostavno, samim tim što mi ona pomaže da poštujem svoje telo i slušam, samim tim se i više čuvam povreda. Onda, kad postavimo neke cilje određene, ono, kako da dođemo do njih, dolazim na način na koji želim ovoga puta, to je sa više uživanja i sa proslavom na kraju, ne razmišljanjem o sledeću, nego stane malo, uživam i onda hranim se. Eto, to je. Zato kažem da mislim da to sportistima mnogima fali, jer mi smo jednostavno u takvom brzom svetu da kad završi jedna utakmica, odmah nam treneri pominju sledeću. Nemamo priliku uopšte da se radujemo, da proslavimo, da budemo zadovoljni i srećni. I eto, ja sada to učim. A da li to znači da kada bi smo ti i ja igrali basket 1-1, na primer sada, da bi ti drugačije igrala sada nego što si igrala pre 6, 7, 8 godina kad smo igrali, i kada si me faulirala, kada si varala tokom basketa, kada si me vukla za ruku da niko ne vidi i tako dalje. Da li to znači? Pa, znaš kako je, ja ću ti dati još jednu šansu, pa da vidimo da li možeš da pobediš, a vidit ćemo na koji način ću ja. Ja mislim da sada bi ti isto pobedila, ali možda na drugi način.
Tako znači. Pa tako. Dobro. Ja mislim, ali... Dakle, samo da vam kažem, ako niste gledali, Ana i ja smo snimali, to je bila druga naša značajna saradnja. Tako je. Pred olimpijske igre. 2016. Da. Jeste. I tada smo igrali basket 1-1. I sad, Ana vam deluje ovako, vi vidite Ana, ona deluje tako nasmejana, srdačna, jedna divna osoba. Ja stvarno malo ljudi sam upoznao kao ona. Ona je uvek pozitivna, fantastična i lepo priča. I izađemo mi da igramo basket. Krenemo mi da igramo basket, kad ona pop povuče me za ruku, a sudio je Marko Stojanović, koji, sa kim si taj u tom trenutku trenirala. Tako je. Sudio je Marko, ništa on faulo. Ja opet nešto, ona pop gurne me i pobedi me. Znači, ovo deluje ovako s osmehom, a zapravo tamo na terenu... Pa, znaš kako... Varalice. Pazi, malo pre sam rekla da kako smo van terena i na terenu smo, odnosno kako da. Smo na terenu. Ja nisam varalica. Pa, znaš kako, ja sam, nemam ja, ja volim to da kažem, nas je stvorio isti trener, Milan Dabović i Milicu i mene, i Jelicu i mog brata, ali način na koji smo mi odrastali, naše telo je drugačije. Znaš, Milicino i moje posebno, ajde na manja razlika između Milici i mene, i ona je dosta spremnija od mene, brža, eksplozivnija, a ja nisam tako i onda sam se koristila drugim stvarima. Znaš, ja bi to ne bi rekla varanje, više snalaženje. Snalaženje, da, dobro. Tako je. A reci mi, koliko se snalaze devojke u ženskim sportovima? Da li je to na utakmicama isto tipično da neko, ne znam, neko kao što muškarci često rade, zgazi, isprovocira. Ima li toga u ženskom sportu? Ima li da ti neko nešto kaže, dobaci? Bude svega. Stvarno? Bude svega. I u ženskom. Pa mislim, kad se igra utakmica i kad želimo da pobedimo, ja mislim da ponekad izgubimo razum malo i samo dozvolimo da nas emocije vode. I to se dešava i na utakmicama. Mislim, od provociranja faula do nekih ružnih reči, do nekih... To nisam primenjivala, ali bilo je do nekih ružnih, ne baš sportskih udaraca, kad sudija ne vidi i tako. Mislim, bude stvarno svega, ali nisam ja doživela, moram da priznam, nijedno neko nesportsko ponašanje, onako prema meni, jedino... ja to uvijek smatram neko nadmudrivanje. Znači, ako me uspe nadmudriti da sudija ne vidi ili da dosudi nešto, svaka je čast. Ja na to tako gledam. Možda zato što ja to radim. Tako znači, ja? Pa malo, malo. Snalažljiva si. Tako je. A pričala si o Milici, neću se mnogo obazirati na to, ali Milica je pokazala da je takmičar i sada u Survivoru. Ja moram da priznam da nisam gledao mnogo toga, ali sam nisam mnogo gledao, ali sam čuo da je takmičar i da je to na ljude ostavilo najjači utisak. Da li je ona stvarno u toj meri željna pobede, da li je ona stvarno onako, ako tako mogu kažem, fokusirana na cilj i ono, da li je to njen najveći adut? Kako si ti gledala na to? Da li tu postoji paralela između nje u jednom takvom događaju i između nje na utakmici? Isto. Ista je bila i mene baš kad su pitali da li sam iznenađena, nisam ni malo. Mislim, mi smo provele godine i godine u reprezentaciji. To je, nije, mislim, Survivor je mnogo teži na taj način. Survivor, ali ipak je ona u grupi, u reprezentaciji. Borimo se za cilj, borimo se da osvojimo. I nije me uopšte iznenadila. Mene, ona je borac, nikad ne odustaje, navija, preda se maksimalno. I iskreno sam rekla, najviše što me brinulo, što i ona zna i što se pokazalo, ona reaguje u trenutku često, a to je sve od te neke prevelike želje i emocija i manjak samo kontrole u tim trenucima, jer jednostavno želi da izvuče iz svakoga najbolje, odnosno želi da neko pruži maksimum i ona daje svoj maksimum i jednostavno to, ali baš sam uživala. Mislim, ja mislim broj jedan.
šetamo ona i ja Beogradom stalno sad ovih dana i svi je zaustavljaju. Stvarno? Posebno, pa ne, da, to je da, da. Stvarno, mnogo ljudi gleda. I baš sam srećna. Pa eto i mama kaže, ma ni posle olimpijade, ja mislim da nisu zaustali, posle olimpijskih igara kao sada. Mm-hmm. Da, stvarno ljudi prate i mislim da su je videli i u tom njenom svetlu mm-hmm. i meni je mnogo drago zbog toga. Mm-hmm. Kaži mi, ako pričamo sad o tom načinu odnosa prema sportu, Crna Gora i Srbija, ajde, ja se iskreno ne želim da se iko uvredi, ali ja te dve stvari ne razdvajam. Meni je to, meni su to jako bliski ljudi, tako da je to. Dakle, Crna Gora, Srbija, igrala si Rusija, Francuska, Amerika, Turska, Albanija, Poljska, tako je. Da li postoji različit odnos u sportu u tim različitim kulturama i da li možemo, na primjer, da stavimo odnos Evropa-Amerika i da li je to najveća polarizacija? Pa ja bih rekla da je svaka država za sebe. Stvarno? Da. Pa, mislim, ja se vodim time i tako mi je iskustvo pokazalo ono što sam ti rekla, da ljudi kakvi su van terena, takvi su mm-hmm. i na terenu i to se i vidi. Kako odem u Francusku, gde je zemlja, gde je mnogo stabilnija, mnogo su, da kažem, maženije, paženije, ono, obezbeđene su, samim tim i ne pružaju više od onoga što je potrebno. Onda dođemo u zemlju kao što je Srbija, mi dajemo i više nego što možemo. U Rusiji daju sasvim dovoljno. I tako, ono, mislim, ja bih gledala ovako po ekipama i ono što čujem, vidim. A što se tiče same košarke i organizacije, možemo podeliti Amerika i Evropa, jer Amerika je, mislim, mnogo, mnogo iznad nas u svemu tome. Ali što se tiče načina, da kažem, kako bi ti to rekla, što se tiče organizacije, Amerika je na mnogo višem nivou, a što se tiče same košarke, ima tu malih razlika, ali ono... Gde ti je veće uživanje? Da igraš? U Americi. Ako ne računam reprezentaciju, da. To ja uvijek ostavim, to ne može da se poredi ni sa čim. U Americi mi je bilo najveće uživanje. Prvo što igram u istim dvoranama kao i muškarci, ono, odrasla sam gledajući utakmice. Posebno što sam ja bila u Los Angelesu i onda mi je, tako, to su vrhunske organizacije. Pritom, to je 10 do 12 ekipa, možda 12 ekipa, najbolji igrači sveta. Ali u svakoj ekipi imaš 10-12 najboljih igrača i to nema ništa lepše nego igra sa najboljima na svetu i protiv najboljih, tako da baš sam uživala. Da li ti je bilo nešto teško da prihvatiš u Americi? Ja se brzo prilagođavam i odmah prihvatam. Meni je samo drago da imam i to iskustvo, jer su to sve različite kulture i malo mi je, neke stvari su mi bile jednostavno drugačije i zanimljive, ali drago mi je da sam ih iskusila, ali ništa mi nije teško palo. Ništa nije bilo negativno na što sam mogla ono baš da se naviknem, ne. Samo dobre, pozitivne stvari. Pa da, Kalifornija, dobra klima, ono, dobar uživanje, pogled na, pa tako je. Da, iz stana i tako dalje. Pa dalje. Imala sam. Uzela si titulu, tako? Da. I yes. To, kakav je to osjećaj? Ono, možda mi kažeš nešto, to je bila neizvesna neka, neizvesna finale. Protiv Minnesota, da. Pa, prve godine kad sam otišla, 2015. igrali smo polufinale sa Minnesotom i izgubile. Sad ja baš imam slabu memoriju. Da li smo izgubile 3-2, 3-1, 2-1, ne znam, baš ne mogu da se setim. Ali mi je bilo vrhunsko iskustvo. Za mene to sve bilo novo, nestvarno. Vrhunski treninzi sa mnogo dobrim igračima. Mnogo sam i napredovala. To je, recimo, velika razlika u Evropi i u Americi. Ja mislim da u Evropi, ako ćemo iskreno, ono što me tata naučio, ja to i igram. Da se snalaziš. Između ostalog, ali mnogo, mnogo čemu. A u Americi sam već, mislim, napredovala za nekoliko stepenika, jer u Evropi je teško igrati za nekog dobrog trenera. Ima ih, ali
moje iskustvo je neko bilo da jednostavno oni gledaju da iskoriste ono što znaš i možeš, a teško ti uz to napreduješ. Tako da u Americi sam napredovala i igrala te prve godine posebno i uživala. Sljedeće godine sam se vratila posle olimpijskih igara i imali smo baš neizvjesnu utakmicu. U zadnjoj sekundi smo osvojile prsten i mnogo mi je drago da imam i to, nadam se, sutradan u mom muzeju malom u stanu. Šta imaš od tih suvenira koje ćeš sutra staviti u svoj taj muzej? Imam dosta i jedva čekam. Jedva čekam. Ja sam svaki dres gde smo osvojili, naravno, sa reprezentacijom medalju. Sve devojke su mi potpisali, to je uramljeno i čeka samo da se okači na zid. Jedva čekam taj trenutak. Pa imam, uzimala sam, malo krala sam lopte po nekim prvenstvima, pa mi potpišu, pa ono kad dobijemo neke određene diplome, zahvaljujem ili šta god, ja to uramim, čuvam i bit će tu sve. Gde su ti medalje? A trenutno kod moje drugarice Sonje, Sonja Stanić, ne Sonja Vasić, moja drugarica ovdje u Beogradu. Aha. Ona to meni čuva dok ne bude trenutak da ja napravim svoj muzej i onda će mi ih doneti. Jer sad mi je, sad su mi neke stvari, svuda sam, a najviše po koferima, po torbama, po koferima spakovana, tako da eto sad bi trebalo sa Ilijom da sredimo našu kuću i onda da ubacim sve. A kuća je u? Đenovićima. A u Đenovićima. Tako je, samo da renoviramo to. Čekaj, od Miraza nosiš zlato, srebro i bronzo, je li tako, kod Ilije? Nemam ni jedno srebro. Da, zlato i bronzo. Samo dva zlata i dve bronze. Dve bronze, da. Da. Mislim ovo sa reprezentacijom. Da, na to mislim. Da, to je jedino. To mi je... Prsten kakav je? Iz Divan. Amerike? Divan. Dobar, je li srebrni? da nađemo malo srebra. Prsten je predivan, nije lepši od mog vereničkog, ali jeste divan. Zato što piše prezime i broj i koja je po redu titula i godina, baš je ono poseban. Poseban. Mislila sam da sam ti pokazala. Ne, Ana, da ti kažem, nama se dešavalo tako, da vam kažem kako si. Ana i ja se čujemo često. Mislim, i onda kao, ajde da se vidimo. I onda kaže, ja ne mogu danas da se vidim, ima danas obaveze, ali sutra, ajde sutra. I onda, pap, ja prošetam i vidim Anu na ulici. I jao, gde si? Šta gde sam? Trebalo da se vidimo. Onda kao, jao, pa evo nisam, pa dođi vamo i odavno skrene na drugu temu. Eto, tako i za prsten isto. Tako si Moram mi pokazala. Da priznam da se dešavalo. Da. Dešavalo. Baš sam živela u toj brzini, ali drago mi vidiš da se ipak sretnemo. Da, to jest. I da se vidimo. Da. Hvala ti, stvarno ti hvala što si našla vremena sad u ovim pripremama da razgovaraš i nemoj mi zameriti. Sad, znaš šta meni gledalci kažu? Malo smo gledali komentare, znaš, na ove prethodne emisije i kao, treba da izneseš svoj stav. Ali ljudi, mene interesuje da pitam, znaš, ja tako hoću da saznam. Mislim, ja nekako želim da saznam, zato te ja i pitam i pričamo često, ali naši razgovori su često i ovakvi, da te ja pitam, da reci mi šta je bilo ovdje, šta je bilo onda, kako je bila ova situacija, kako je bila ona, pa si mi pričala i o odnosu sa saigračicama, sa trenerima, ne znam, kad si otišla u Burž, šta se desilo, zašto si se vratila u Montpellier i tako, eto, na primjer, reci to. Bila si prvo Montpellier, pa Burž, pa Montpellier. Sam u pravu? Jes. Pa došla sam... A Burž je, izvini što te prekidam, Burž je u tom trenutku kvalitetniji tim od Montpellier, ali tako? Pa jeste. Negdje sam ja krajem februara na polusezonu došla u Montpellier i onda sam imala ponudu Burža i Montpellier u isto vreme. Tad još nisam počela vezu sa Ilijom, tako da sam ipak se odlučila za Burž, jer je Burž... Godinama ima najbolju istoriju, najbolji je tim stvarno u Francuskoj i bila sam jednu sezonu i tad se prekinulo sa koronom sve. Nažalost, pošto smo stvarno ušli u finale i francuskog prvenstva i igrali četvrtfinale Evrolige i bili delili prvo mjesto na tabeli. Mislim, žao mi je zbog te sezone što se nije završila, ali imala sam ponudu da ostanem ili da se vratim u Montpellier. I nije bila laka odluka s jedne strane.
vuče malo karijera i želja za boljim timom, ali Montpellier je u tom trenutku isto igrao i Euroligu i pravio dobar tim, i tamo me čekao Ilija i početak života sa njim, i odlučila sam da se vratim i nisam se pokajala. Da li je to sada onaj jedan trenutak o kojem si pričao malo pre, da malo više slušaš sebe u nekom drugom smislu i sada da razmišljaš malo o tome i da uživaš, a ne samo da juriš rezultate? Jel može to tako da se kaže? Tako je. Ali nisam pametna sada da, recimo, bilo koga savjetujem. Znaš kako, jer razmišljam da li da sam razmišljala na ovaj način, da li bi postigla šta sam postigla. I ja sada iz ovog ugla, s obzirom da sam presrećna i prezadovoljna u vezi i da stupam u brak, i to mi je nešto čime se najviše ponosim u životu, ja iz ovog ugla mogu da kažem: drago mi je da sam se promijenila i drago mi je da sam sve postigla. A sada da je nekome kažem da se možda sa 18, 19, 20 već menja, ima ovaj stav, ja mislim da ipak da mi je mnogo pomoglo što sam ostvarila mnoge uspehe, i onda mogu da sa 30 jednostavno biram nešto što mi u tom trenutku. Jednostavno, prioriteti se menjaju i postoji trenutak kad za to dođe vrijeme. Nekome dođe ranije, nekome kasnije, a meni je došlo baš onda kad sam želela, negdje kad sam bila mlađa, negdje sam zamišljala tako oko 30, i tad sam počela da jednostavno slušam i svoje srce i privatnu stranu, a i karijeru. Nisam zapostavila karijeru, ali jednostavno izabrala sam negdje gdje mogu da budem najsrećnija. Da li je reprezentacija i uspesi sa reprezentacijom, da li je to tebe učinilo kvalitetnijom? Mislim, da li te rezultat čini kvalitetnijim ili igra? Shvataš? Da. Vi, da, do 2015. Tad je prvo bilo prvo zlato, tako se ne varam. Tako je. Do 2015. imali smo mi reprezentacije ranije godina, ali u nekom periodu je bio taj, ne mogu da kažem vakum, ali nije bilo tih medalja. Tako je. I onda je 2015. se nešto prelomilo, počelo da se priča o devojkama, o tome kako ste dobre. Da li rezultat potvrđuje i menja čoveka ili igra? Ne, razumijem pitanje skroz. Pa nema ništa bez rezultata. Au. Nema, mislim, ne znam, ja, nešto mi prvo pada na pamet, da li neko dobro glumi ili ima filmove koji su uspješni ili Oscar ili ne znam. Mislim, znaš, to ja bi poredila, to mi prvo palo na pamet. Naravno, ne znači za igrače koji nisu osvojili mnogo stvari u karijeri da oni nisu dobri igrači, ili postoji igrača koji su vrhunski, ali da nisu imali sreće sa reprezentacijom, da njihova reprezentacija jednostavno nema kompletan tim, jer za sve je potreban, naravno, tim. Ali ja bih rekla da ipak bez rezultata nema tog nekog vrha. Možemo mi pričati o igri, dobar igrač, slabi i tako dalje, ne volim nikoga za koga da kažem baš. Ali onako, ako ćemo pričati o nekom vrhunskom nivou, onda mora da se ostvari rezultat. Što timski, a za individualni manje više. Ali ako ne ostvariš timski rezultat, medalje, osvajanje Eurokupa, Eurolige, NBA i tako dalje, Women NBA. Jesi ti tad očekivala da i vi imate tu ekipu za vrhunske stvari? Mnogo puta sam pričala o tome, nisam. Jesam posle nekog perioda, moje samopouzdanje raslo i vera u tim i celu grupu, ali na početku kad smo mi smo se 2012. okupile, pa igrali 2013. Evropsko prvenstvo. Mislim, ja volim da kažem, ja sada verujem stvarno u sve, da je sve moguće. Mislim, verovala sam i pre, ali ne u toj meri, jer mi smo 2013. izgubile od jedne Francuske 40 razlike. I to sećam se uvijek, Jelena Milovanović tada je rekla, to meni je rekord karijere, poraz. I stvarno jeste, ali mi smo za dve godine, 2015. tu istu Francusku dobile u finalu. Šta se promenilo? Pa prvo, ekipa je bila na okupu više godina, ništa ne dolazi preko noći. Ne može, ono, ko dođe i napravi uspeh, ja verujem da je to neki uspeh od pre, tako da nije zaslužan taj trener. Mislim da se sve gradi godinama. Potrebno je prvo
prvo je potreban jedan čovjek da to sve pokrene. Nama kad je došao Dragan Đilas za predsjednika, sve se pokrenulo. Jednostavno promenio se odnos prema ženskoj košarci, prema reprezentaciji. Sa njim je došla i Marina Maljković kao trener. Onda je Jana Joković kao potpredsjednica. Onda smo napravili ekipu i gradili to iz godine u godinu. Da bi sa dolaskom nekih igrača to bilo još bolje. Sonje te godine 2015. Da ih zovem Sonja Petrović ili Vasić, kako su se prezivale tada. Koje ćeš prezime da uzmeš? Mustor. Da li bi volao više da te zovu Ana Dabović ili Ana Mustor? Pa znaš kako, kad pričamo o košarci, nek bude, znaš, ali ipak je to... Da, shvatam, sinonim, da. Ali eto, uglavnom sve se nekako uklopilo, Marina je izabrala Page, Sonja je nam se priključila i mislim da ono što smo gradili tada tri godine, ta četvrta smo i samo smo nastavile i mislim da je Marina dobro to radila. Uvijek je priključivala neke mlađe igrače da budu u 12 i onda su one preuzimale neku ulogu veću i mislim da se tako, da sve mora da se gradi. Pa ja bih rekla, nije džabe taj olimpijski ciklus, bar 4 godine za neki ogroman uspeh, a sad za neke manje može i poslije godine dve. Da li je Marina nezgodan trener? U smislu, da li je, kako da kažem, ne mogu kažem gruba, ali da li je direktna, da li su treninzi naporni? Jesu. Jesu. Mnogo su naporni. Ja sam baš, reću, u februaru imala poziv i ja poziv reprezentacije nikad nisam odbila za ovih 15 godina i rekla sam dok igram, ako budem imala svoju porodicu, to je drugačije, ali u ovakvom stanju, ako sam zdrava, ako igram, ja ću se uvijek odazvati. I u februaru kad sam dobila poziv, ja sam zvala Marinu jer ja jednostavno znam njene treninge, znam ono što se očekuje od mene i ako nisam u svakom smislu spremna, ne samo fizički, nego i mentalno i emotivno, u svakom smislu, ne treba ni da idem. A stvarno, i zvala sam i objasnila situaciju, imala sam baš jedan ozbiljan problem, tako je, na početku sezone, tako da jednostavno nisam bila spremna i to je to. Sada osjećam da sam spremna i sa zadovoljstvom sam ovdje. Mm-hmm. Ali ako nisi spreman, da li fizički, da li mentalno, Marina nije pravi trener za tebe. Da. Viče Marina? Ne viče. Ne viče? Retko viče. Mislim, imamo možda, mi prepričavamo jednu situaciju ili dve u ovih 10 godina mi radimo zajedno. Ali ne viče. Veoma je dobar psiholog, ima neki svoj plan i ono to i cilj i zna način da to ostvari, a mi smo tu da slušamo. Da li se sjećaš neke situacije u kojoj je ona bila iskočila iz tog koloseka? Pa, na primjer, pred kraj utakmice koja je presudna ili koja je bitna, gdje se lomi rezultat, kaže nešto potpuno neočekivano. Pa, sećam se, ne pred kraj, ali na poluvremenu, baš to što mi... opet moje pitanje, ali to? Jo, ne mogu. Samo mi definitivno fali Nevena Jovanović, Neca, ona bi to... I Sara. One bi to, ja mislim, baš dočarale kako je to sve bilo, od reči do reči, do duše. Ne bi mogle baš sve ni da kažu. Aha, dobro da shvatam. Ali tako nam je bilo na poluvremenu protiv Francuske. Mm-hmm. To je bila utakmica za bronzu. Mm-hmm. I na kraju smo pobedili tu utakmicu. Još je drugačijeg stava, ali definitivno je bilo dobro. Dobro, daj malo slikovito nam reci. Znači, dakle, nešto drugačije je bilo u poluvremenu. Tako je. Ma, direktna... Ne moraš da kažeš tačno što je rekla, ali reci, rekla je, izvikala se, je. Koristila je ružne reči, rekla je ovo i šta ti misliš, jesi takva, hoćeš da ti... Dobro, vidiš da ti mi pomažeš, ne znam, imaš tako lepo kao ti da objasnimo. Slušaj, evo lepo. Znaš kako bi moja sestra to rekla, Milica, rekla nam je da ste I Milica, naš, i tako Milica moja kaže i onda mi svi stanemo. Ali Milica, kad bi ti nju pitao, ona rekla stvarno šta se desilo, otprilike je bilo tako. Kako igrate to, šta ste se ukočile, šta ste utakmice za bronzu olimpijsku i stvarno ono malo osvješćenje, jer ona mirno priča. Molim vas, nemojte ovo staviti. Ne, ovo ćemo da izbacimo, ne brinite. Dobro je. Da. Sad gde ste, da, gde ste i bit će bip. Da. I baš nas je stvarno onako malo, da kažem,
osvestila, bilo nam je potrebno i bilo je i ureta i vike i svega. Ali ono što meni ostaje jeste da smo se mi vratili i pobedile taj meč i što znači da je bila prava stvar. Da li je... Ti si mi pričala jednu anegdotu i volio bih da ispričaš, ako ja ću te podsjetiti, davno si mi pričala, da nekako volite i neke stvari da su pred utakmicu onakve kakve ste zamislili da jesu. I pričala si mi da Milica voli da se masira pred utakmicu, ali tako bilo? Tako, pred tako. Jedan meč je bilo nešto, sećaš o čemu pričam? Sećam se zato što ja pitam Milicu, pa Milice u Survivoru sve su nosile onu crvenu maramu, što ti nisi? Kaže ona, Mana, znaš kako sam sujevjerna, ono, i nisam htjela, to je Milica. I tako isto i u košarci. Ona se uvijek zagreva pred utakmicu, posljednja. I sećam se, ona se zagrejala i mi dođemo i kaže Daja, pa kao ja treba da se zagrejem, a Milica. Ma ne, ja sam posle. Mislim, to više iz ono neke sujevjerja i navike i Milica to zna da poremeti i kaže da ja, ma dobro, ne moram se ni zagrevati, tako je to prošlo, ali eto ja sam imala mnogo, da kažem mnogo stvari koje sam radila isto, valjda kad si mlađi, odigraš dobro i onda kažeš to je to. Sećam se jedne godine u reprezentaciji, Nina i ja, to je bilo baš davno, ono sigurno pre 15 i onda sve isto. Kako smo igrali jednu utakmicu, operemo i moramo tu. Sve, ono, gaćice, sportski čarape. Tako da, bilo je, to je trajalo do pre nekoliko godina, onda samo imam želju da dam koš. I s jedne i s druge strane, na kraju zagrevanja, pred utakmicu. I to je to. Ali sam imala baš dosta. Ja mislim da je to više opterećenje nego pomoć. Sećaš se još nekih situacija, još nekih tih rituala? Mojih? Da. Pa bilo je, igrala sam u različitim čarapama jedan period, pa sam... Dobro, bilo je obavezno s repom, pa obavezno da počnem s repom, pa punđu, pa sad kad bi ti ja nabrajala, ti bi rekao... Znaš, ono, odigraš da, dobro, razumem. Kao nosiš punđu, odigraš dobro i kao sljedeću utakmicu je punđa. Ako sam s repom odigrala dobro, to se zna. Mislim, znaš, ono, šta mi je evo sad ove... Evo sad ću ti reći, i ove sezone mi je to jednom se desilo. Odigrala sam dobro utakmicu, nisam izašla na teren da se zagrevam pred meč... sat vremena, nego ono, sa timom zajedno, nekad izlazimo ranije sami. Ja nisam izašla, nego sam izašla pred meč sa timom, onih 20-30 minuta, koliko, i odigram super. Sljedeću utakmicu, ja u slučionici i čekam, da, pa znaš šta, ono, ostane ti to malo, ono, kao, ajde, možda mi to prija, pa to ipak malo nešto ima i sujevjerje. Nešto i naravno želja da ponoviš taj rezultat, a ima dosta, ja mislim, i da učimo ono da osluškujemo svoje telo i učimo šta nam prija. Znaš, neko radi, ja sam imala sa igračice, ona odradi teretanu i one čizme za oporavak pred meč, pred svaki meč. Za mene bi to bilo, ne bi mogla da hodam, znaš, tako da svi smo mi različiti, ali ja mislim da je to, opet kažem, ima dosta tu, sigurno. U nekom trenutku već postane ovo, dobro. Da, okej. Okay. Mislim da ćeš da kažeš još, ne, još ne, neku situaciju. Ne, vidim da ja dok me ne prekineš, ja ne, ne prestajem. Da. A kaži mi, znaš šta me interesuje? Interesuje me te neke situacije... u igri me pre svega zanima. Znači, više me interesuje neke stvari od tebe u vezi sa tim nekim stvarima. Kako gledaš takmičarski na tok utakmice, na to gde vidiš, da li ti vidiš tokom utakmice gde je problem kod nekoga, kod neke ekipe ili kod tebe gde je problem? Da li možda prepoznaš situacije? Da li već imaš tu mogućnost? Da. Ja mislim da mogu i ja ovdje u reprezentaciji uvijek igram play-a, a ja sam uvijek smatrala da je play misli za sve, ono u komunikaciji je stalno i sa igračima i sa trenerom. Jednostavno i mozak i trener na terenu i ja mislim da meni to dobro ide. Bilo je utakmica kad recimo dođem i evo sad ću baš ovo sve što se skorije dešavalo u ovoj sezoni, šutnula sam nešto pre vremena,
što mi se ne dešava i tačno sam znala. Nisam u utakmici, to nisam dovoljno koncentrisana jer ja kad sam fokusirana, meni kaže drugarica, kad si fokusirana ne možeš odigrati loše jer kad sam fokusirana, mislim ja sam s loptom od svoje druge godine. Ja baš pitam mamu, mama kad sam počela, ono pitaj jer ja se ne sjećam, kako kaže ona Ana. Ja mislim kad si prohodala imala si loptu. Znači ja govorim o druge, ali može biti od jedne godine. Ono, iz sportske porodice odrasla sam gledajući košarku, igrajući, s loptom sam stalno, tata mi trener, svi u mojoj porodici igraju. Tako da ja nekako sam uvijek mislila da baš osjećam mnogo košarku i da vidim šta ko igrač može, šta treba da prozovemo, da igramo. Sad ja ono možda ishvalih sebe, ali to je možda neki moj kvalitet kojim se ja najviše ponosim u košarci, a to je da jednostavno znam, bila je utakmica gdje meni trener, ja na klupi, meni trener kaže Ana uđi, ja kažem ne, u redu je, oni bolje igraju. Jer, znaš, tako jednostavno osjetim trenutak da je to petorka koja možda treba da ostane na terenu u tom trenutku jer ja nisam ili koncentrisana ili ne želim da poremetim to. Tako da ja sam sve to, nekad sam imala odluka u karijeri dosta kao trener na terenu i dobre su bile. Vidim ja da lepo ti to vidiš, ali da li to znači da negde razmišljaš u budućnosti za ne znam 5-6 godina možda da se baviš tim poslom trenerskim? Pa trenerskim ne. Ali evo, trebalo bi čak ovih dana da postanem vlasnik tima u Herceg Novom. Da, želim da napravim neku dobru priču u Herceg Novom i da možda dovedem neke igrače, da napravimo neke zanimljive stvari. Možda i nekoliko nas će možda se i vratiti pa možda odigrati jednu sezonu. I imam tu želju, tu sam stvorena, tu je sve krenulo, ništa ne bi napravila da nije toga na početku i nekako mi je želja i zbog grada i zbog mog trenera i tate i zbog mene same, nekako me eto uzbuđena sam, trebalo bi potpis da bude ubrzo, baš. Znači dva potpisa? Da. Dva potpisa u kratkom vremenu, da. Tako da više me vuče nešto tako, moram da priznam. Eto, ja bih rekla da posle ovih 15 godina karijere, a 30 godina igranja, uvijek sam ja slušala nekoga. Mislim da je vrijeme da ja da budem glavna i da mene slušaju. Jao, ili ja. Ne, to ovo pričam za karijeru. Aha, dobro. Okay. U kući se zna ko je glavni, a ovo je za karijeru. Mislim da mogu i ovo znanje jednostavno da iskoristim na taj način. Ovo mi je sada neka moja želja i moje razmišljanje, a vidjet ćemo šta nosi dan i noć. Najlepši trenutak u karijeri? Osvajanje... I to, dobro, tu imaš dilemu, to je lepo. Imam dilemu, stvarno je bilo dosta trenutaka lepih i to mi je drago. Ali uvek izdvajam Evropsko u Budimpešti 2015. jer je to prva medalja posle 20 i nešto godina. Ili 31. Evropsko zlato i opet je to bilo nekako i sve neočekivano, a prelepo i... Moram da kažem da su mi moji najbliži svi bili u sali, onako i cela porodica i za mene je to i emotivni u karijeri stvarno veoma bitan trenutak. Uh-huh. A kaži mi najbolji igrač protiv kojeg si igrala? Protiv. Da. Ja, ne moraš mene da uključuješ u tu konkurenciju. Olakšat ću se. Pa dobro, sad će mi trebati vremena da razmislim. Pa, znaš kako, ja za mene i dalje Taurazi, Dajana Taurazi, najbolji igrač protiv kog sam igrala. Volela bih da sam imala priliku i da igram sa njom, nažalost nisam, a eto ti... Jednih od najboljih igrala sam sa Candice Parker, ali Dajana Taurasi za mene najbolji i nju bih jedino izdvojila, ali samo košarkaški, da. Mm-hmm. A ne ponašanjem, da. Ne, samo košarkaški. A vidiš, to je interesantno, znači
ne mora, mi nekako mislimo da, da osoba koja je dobar igrač je i dobar čovek, ali to nije, nije takav slučaj često. Da. Dobro. Ne. Najkraći odgovor. Pa, znaš kako, mogu ja da pričam o tome mnogo, ali ne može niko da bude dobar igrač, a pogotovo ne vrhunski, da nema mnogo kvaliteta od discipline, rada, glave, talenta, svega toga. Ali to ništa ne znači da je dobar čovjek. Ima kvaliteta mnogo i svaka čast, ali ovo već, mislim, ne pričam sad o ta urazi, da, da. Pozivom, ali jednostavno uopšteno, uopšteno ne. A reci mi, koga voliš gledaš od muškaraca? O, Teodosića. Teodosić? Pa da, meni je Teodosić omiljen, iako volim i Vasu Micića, naravno, ali nekako ipak je, znaš kako, ja to svi oni koji kasnije krenu, ja ono, ipak je Teodosić 2 godine stariji od mene i volim kako on igra i volim šta on radi na terenu. Mislim da je uživanje, da uživanje ga je gledati. Rado ga pratim i gledam. Ali moram priznati da sam gledala ove godine Euroligu i da mi je baš drago da je Micić osvojio opet. Ali ako bi morala da biram jednog, da, ne, nema razmišljanja, to je Teodosić. Pratiš NBA? NBA ne pratim. Ne. Eurocup, Euroligu. To Ilija i ja stalno gledamo, to se ne propušta stvarno, ali ne. Ne. NBA ne, odrasla sam uz NBA i gledala ono, zna se, Stojaković, Divac, nema, to se nije propuštalo. Ja još Michael Jordan, to mi je. Ali u jednom periodu sam prestala i eto, samo gledam naše ovdje. Da li možemo da demistifikujemo još jednu stvar, a to je da da bi jedan tip uspeo, ne mora da znači da je to 12 najboljih drugarica koje provode vreme non-stop zajedno, već možda 12 osoba koje na terenu su nekako usklađeni, ali ne moraju da budu, ne znam, da se čuje svaki dan telefonom van terena. To bih se složila, ali 100%. To 100%. Mislim da prvo ne mora ni 12 najboljih igrača, recimo sada da uzmete 12 najboljih igrača u Evropi, ne znači da će osvojiti Euroligu. Apsolutno, pričam igrački, onda da su 12 najboljih i drugara i plus igrača, ni to ne znači. Tako da nije lako osvojiti. Ja znam da to deluje ono sa strane, a i meni nekad kad gledam ono kakve greške ljudi prave igrači, ali mnogo je teško osvojiti i mnogo je težak zadatak na treneru da izabere tih 12 igrača. Ja mislim da je to ono što u reprezentaciji je uvijek dobra stvar da se izaberu i jednostavno zna se i svako prihvati svoju ulogu. Ja mislim da je u timu najbolje da svak prihvate, najznačajnije da svak prihvati svoju ulogu. Ako je uloga da pomažem i treniram najbolje, ja ću to da radim. Ako uloga da navijam i sve snage, a neću igrati, ja ću navijati. Ali najvažnije je kad smo u košarkaškoj sali, na treningu i utakmici, da znamo šta radimo i dajemo sve što možemo i što imamo mogućnost van terena. To već sloboda kako ko, ali ja mislim da je potrebno za uspeh i ajde da kažem neki kvalitet tima, nije potrebno da se druže, ali je potrebno da, da se poštuju. Da, bez toga ništa, ali da imaju sastanke i da otvoreno govore, tako je. To bih rekla. To ipak to ne smatram druženje, jednostavno nego smatram ajde da budemo bolji. Jel tebi nešto smeta? Da li je bilo takve situacije? Tako je. Mene pogotovo interesuje reprezentacija. Dobro, možda mi kažeš i za klub isto. Pa, bilo je i takvi sastanci samo mogu da pomognu. Bilo je, u reprezentaciji to redovno radimo i ja mislim da nas je to dovodilo do uspeha. Ono, sećam se od 2012. Milica tada bila kapiten, to je uvijek bilo okupljanje i jednostavno sad. Nekad priča jedna, nekad dve, nekad tri, nekad ima nešto neko drugi da kaže. Posljednjih godina čak i, sećam se, prošle godine je bio sastanak baš pred Evropsko prvenstvo. Svaka devojka je nešto rekla. Tako da mislim da je to veoma važno da svi znamo kakav ko ono stavi ima ili recimo ako nešto nije u redu, potreban je sastanak, ako se ne znamo, potreban je sastanak i tako neke stvari, ali sve samo u tom nekom
košarkaškom smislu da bude bolje i da dovede do rezultata. Mada ja volim da je to kratko i to je to. Na terenu, u trenutku, reagujemo u situaciji, kažemo jedno i drugo šta treba, a to je već ono za osvajanje tih zlatnih medalja. A da li tim sastancima prisustvuje Marina ili trener? Niko, samo devojke. Devojke. Vas 12 se okupi? Tako je, tako. I kažete jedna drugoj šta mislite o igri, odnosu prema igri, ponašanju? Tako je. Ili ako neke stvari remete igru ili trening ili atmosferu, ono, rekle bi, ali sad ono da izdvojim nešto sa sastanka. Recimo, ajde, prošle godine je bilo baš evropsko prvenstvo pre, pa je svaka pričala i Tina je baš održala, Tina Krajišnjik održala je mnogo dobar govor. Ono, mnoge devojke rasplakala i naježila i stvarno prepametna cura, ali baš je bilo, baš je lepo bilo, jer to je ipak ona nije sa reprezentacijom bila od početka i nije osvajala i način na koji ona predstavila i nas koji jesmo tu i one koje su došle, baš je bilo divno i stvarno mislim da je devojke dodatno nekako i pokrenulo. Baš mi se to dopalo, evo to mi je ostalo sada, ali to može biti bilo šta. Baš može biti bilo šta, ali mislim da, da ono što je bitno jeste da shvatimo da se to odmah rešava. Znaš, kad god je neki problem, da li u igri, da li van, to se rešava odmah, to je na tom sastanku. Ako je nešto potrebno sa jednom osobom, razgovarat ćemo, ali ako se osjeti timska neka lošija atmosfera, ako se ne priča, ne može se osvojiti. Ja sam bila baš došla u Francusku te godine i izgubili smo dva finala. A ja mislim da je to bio ključni problem. Što niste razgovarali? Što nismo razgovarali. Nije bilo ni jedan sastanak od kada sam ja došla. Ja sam došla kasno i onda sam tražila sastanak. Hajde da imamo bar jedan sastanak. Sećam se, gubile smo 2-0 u finalu protiv Liona za prvenstvo. I dobijemo posle kod kuće dve utakmice. Izjednačimo na 2-2, ali tamo izgubimo tu petu. Ali hoću da kažem, pokrene to malo. Vole devojke da čuju. Mislim, svaka želi da čuje neke stvari jer nikome nije lako u reprezentaciji. Nikome, zato što neko dobije veću ulogu, neko manju. A dosta devojaka u timovima svojim ima veliku ulogu. I onda sa jedne velike uloge pređite na malu da samo navijate. I onda svak treba da jednostavno bude svesan gde i šta je, a mi možda koji imamo veće uloge da pokažemo drugima. Da zaslužujete to. Tako. Ne samo to. Nemam ja taj stav. Nego više imam stav da mi je bitan svak u timu. Da ja danas možda vodim, igram 30 minuta, sutradan će druga osoba, ali bitno je da smo svi tu da damo maksimum od onoga što možemo. Ne može ona da da maksimum na terenu kad ne ulazi u igru, ali može na klupi. I to je to. Mm-hmm. Malo sam mnogo ispričala, nadam se da si me razumio. Jesam. A čekaj, Danijela Pejić htjela da da svoj maksimum i dok se pevala himnu, ali je naučila himnu, je li tako? Jeste. Pa dobro, to kod Marine ja mislim da nije imala izbora. Nema tu da se bira kod Marine. Ne, odmah je ona naučila, da. I naučila je nekoliko reči, da. Ima Marina neke principe, ponašanja, stavova? Pa ima, ali... Ne moraš da otkrivaš ako je to nešto moram, vaše. Ne moram, ali na našu sreću popuštala iz godine u godinu. Da, i ona se menjala. Menjala se ona i srećem jer smo i mi ono starije. Pa da. Mislim, ja i dalje imam još malo vremena da stignem jer je meni na svadbu, koliko smo krenuli na svadbu. Kako smo krenuli na svadbu. Ali da, stvarno je, Milica će da me ubije, ne zna ni gde sam. Da, okupljanje mi u Crown Plaza ubrzo. Ali imam i povečerje. Recimo i dalje, to se zna da u 12 svi mora da smo u hotelu, nekad i u 11. To je nešto što je ostalo. Zajednički obroci, ali to je bilo iz godine u godinu, je malo popuštalo, inače je bilo baš teško. Hajde da ne bude da sam ja kriv. Pa da znaš, ne znam što će biti ako zakasnim. Dragi gledalci, bio je to razgovor sa Anom Dabović na YouTube kanalu Alesto. Hvala Merkur X-Tipu i Gigatronu i nadam se da ćete gledati i dalje ove emisije. Hvala, doviđenja, prijatno, hvala ti. Htjela sam reći možda bivšom reprezentativkom, pošto kasnije. Šalim se.